Popijemo tebe, odmah u reku. Ovo je u jezeru. Jo, motherfucker, peace, nega. Na more, ok je more. Ovo je more, srpsko more. Pogledajte lepotu. Beograđani, mamu vam jebe. Upa, vidiš, imam 13 minuta za snimanje. Kad se ucirkamo, kad ga napravim... Da, drži telefon, ajde sad, to je... Man, brate. Ako si izgledam, to je dobro onda za sam bio. Dobro je za preglede. Možeš. Šta ću pravo da se popnem ovo drugo. Evo sad počne insekti da... Inspektor. Da, vidim neki komarci, nisu valjda komarci, nadam se da nisu. Koji skill. To tvoje. To tvoje. Vidi ručno zato. Tako bacam te ručno. Da. Čega? To nema To ozbiljno stvari. Pa da ne padne. Što pa interesantnije je kad padne. Bolje je za snimak. Gledao, i ručno isto. Danas smo preživjeli vožnju u Dodžu. Znači ovo je bilo... Ovo je sad presudno, sad hoće se ubio čovjek, zato što se nije ubio u Dodžu. Sad misli da... Sad je... Kao da sam ne uništio. Sad ne može da uđe. Sad ne može, sad nema te sile. To je to. Ajde gledamo ko može više. Ja bih mogu tamo da. Evo, izvoli, Ajde, nastavi ajde, snimanje. jel smiješ? Ajde sad, rekao si za kameru sve, Momentalno, gotovo ajde sad. sad. Svi smo čuli, kamera ne laže. Ako mi lažemo, kamera ne laže. Editujte, Gotovo sad. Ne. Spoji kao da izgleda da se nešto odmah uradio. Lažem. Jeste, sad kao stavimo pauzu, znaš, i on se pojavi tu, teleportuje. Kriminal. Haos, droge, pičke, ludilo. I šta sad, ovo samo da stignu sa... Ali to